Evo je na sceni, pored mene njena rođena sestra i drugarica. Drugarica. Obe perođenke. Sestra tetke. Aha. Ti muškarac, prva pesma, Viki Vinković. Inače, Kristina je bila u sezoni 14 na 15. 2014. na 15. I sada, posle dve godine, pokušava ponovo da krene dalje. Inače, saobraćajni tehničar, po zanimanju. Zidovima šali se. Da, lutka! U treću sobu idi, tamo uzdiši za njom, ali ovde predavno. Nemoj falš, majke ti je. Glavu gore, dragi, ovo moje brado. Ti muškarac, ti si veća žena nego ja. Kada gubiš, gubi nasmija. Ako ti se koja, koja su za omakne zbog nje, slaži da si zbog mene nesreća. Ovo je skupljenje dobre energije. Kako može samo sestra da pošalje sestri na sceni? Dobro se slika, a? Da. Da. Ti muškarac, ti si veća žena nego ja. Kada gubiš, gubi nasmeja. Ako ti se koja, koja su za omakne zbog nje, slaži da si zbog mene nesreća. O, ti muškarac, ti si veća žena nego ja. Kada gubiš, gubi nasmeja. Ako ti se koja, koja su za omakne zbog nje, slaži da si zbog mene nesreća. Evo Marija, da. Marija je spustila. Od kad sam se u tebe zaljubila, njena druga pesma. Rešila je Kristina da nekako prođe što dalje ovom serijalu. Sva moja pisma u nepovratku šalji, moju adresu u zaboravu javi. Od mojih slika vatra u kaminu, umesto mene nek ti društvo pravi. Jer ti si bio dobar samo sebi, sva moja tuga ganuti te neće. A srce nije moglo da prepozna dobro od lošeg, nesreću od sreće. Od kad sam se u tebe zaljubila, kao da sam nevolju poljubila. Stresnu zvezu za uvek izgubila. Od kad sam se u tebe zaljubila. Od kad sam se u tebe zaljubila. Kao da sam nevolju poljubila. Srećnu zvezu zauvek izgubila. Od kad sam se u tebe zaljubila. Imamo situaciju, četiri glasa da, tri ne. Znači, ne je dao Aca Lukas, ne je dala Jelena Karleuša i ne je dao tajanstveni. Spustite i ova dva zida, molim vas. Tako je. I sada čujemo šta će da kaže prvo tajanstveni. Pa ne znam šta bih rekao. Mislim, meni se ovo generalno ovako... Nije mi bilo ubedljivo, eto. Samo to? Samo to. I blago vam. Dobro, Ana. Mene se ovo dopalo... Znaš šta, u prvoj pesmi si bila bolja. S tim da su pod upitnik dolaze tvoje donje lage. Malo si tu, što moramo da ponavljamo stalno onu Bosančevu, što je nisko, mora da bude tiho. Ne smeš tu da vičeš, jer onda nisi u tonalitetu.
Meni si se generalno dopala. Mislim da si atraktivna i zgodna i da takvu devojku treba da imamo u otakmičenju. Aj sad ozbiljno, molim. Najozbiljnije ti kažeš. E, šta je sa vas troje? To me interesuje. Vi namerno nama terate neku kontrolu. Ne, bre. Ili ste samo četvoro, četvoro. Jel vam je dosadno? Četvoro. Čekaj, ja čujemo Viki. Viki je dala glas. Pa dobro, Viki je Viki. Pa šta to znači Viki je Viki? Viki, izvoli. Viki je posebno. Pevala je tvoju pesmu između ostalog. Da, da. Prva pesma jeste bila bolja. Loš je bio ulaz za moju pesmu. Znači, pretpostavljam da je to... Pa i izlaz, srce. Loš je bio ulaz, u samu pesmu i ta strofa je bila relativno nestabilna. U refrenu si bila bolja. Da. Druga pesma bolja, ali ne mogu da kažem da si bila savršena. Mislim da si se mnogo uplašila. To je ono što bi ja mogla sada kažem. E, sad čujemo Acu Lukasa. Ja sam se pitao posle prve pesme, mislio sam da neće ni doći druga pesma, ja ne vidim ko glasa, mislim niko od nas ne vidi, ja sam mislio da niko nije dao glas. Onda kad je počela druga pesma, vidio sam da je neko dao glas. Ali kad sam čuo na kraju glasanja da je 4-3 za, znao nisam pao u nesvest. Ja stvarno nisam mogao da dođem do toga da vidim da je kandidatkinja atraktivna, pošto je pevanje bilo veoma neatraktivno, to jest loše. Znači, bar se u nečemu slažeš sa nama. Znači, ne znam stvarno kako, šta ste vi tu čuli, ja mislim, poštujem svačije mišljenje, naravno, meni je ovo bilo loše. Dobro. To jest, nije bilo dobro, to jest, prva pesma je bila malo manje lošija od druge, ako ako ćete rekli da je prva bila bolja od druge. Dobro, ajde. Marija. Pa ja sam dala da, zbog prve pesme, koja mi onako zvučala okej. I dala sam da, jer sam pogledala u Sašu i u Snežanu, videla sam po njihovom izrazu lica da niko nije još uvek glasao. Rekao, ajde da vidimo o čemu se to radi. Ali moram da priznam da, za razliku od prošle sezone gde smo imali mogućnost poništavanja ovog glasa da, sada to nemamo i ja bih to uradila rado, pogotovo zbog ove druge pesme koja je bila horror film. To je to. Dobro. Da čujemo Bosance. Pa dobro je to u principu bilo, sem intonativne razdraganosti koja je bila sve vreme prisutna. Da. Drugo, jedino što mi se između ostalog nije dopalo, ja ne mogu da verujem da je ovo u originalu Budi sa mnom, za mene, gubiš, malo dikcija tu nešto nije u redu bila. I kad reče, okrete se meni, kaže, otkada sam se u tebe zaljubila... Ti pa omrtala. Ko da sam grdobu poljubila, pa nemo, ja imam godina, nisam baš toliko. Šalim se, dušo moja, mislim, ima nekog potencijala, ali nisam mogao se ispraviti sem u stolici i onda je ostalo. Dobro, Jelena. Tvoje cenjeno ime, kako se zove? Kristina. Odakle si? Iz Pirota. Ajde da krenemo od izgleda. Naprimer, da si se ti jako interesantno obukla, interesantna ti je haljina, jako mi se sviđa tvoja frizura, sandale su top, sviđa mi se tvoj styling, sve u svemu jako interesantno za jedan show program. Ti si lepa, zgodna, mlada devojka i tu nema greške. Ali, mačkice, evo neke muvice, što se tiče, kad je reč o pevanju, najblaže što mogu da kažem je da nije bilo dobro. Znači, sve vreme si je bilo u falšu. Zadivljuje me veština izbegavanja istinitog odgovora kod Marije, Bosanca i Jane. Oni su to tako vešto izveli, oni su toliko namazani da ja treba od njih stvarno da učim kako treba u stvari sa vama kandidatima koji ne odradite posao kako treba, da razgovaram. Znači, da sve kažu, a da ništa ne kažu, da se vi ne uvredite. Ali u stvari, poenta toga nije da se vi ne uvredite, nego da se možda i ono što vam se ne sviđa kaže da popravite u sledećem krugu ako budete imali ili možda u tvom slučaju u sledećem životu. Jelena, ti očito mene nisi slušala. Ja sam rekla obrati pažnju na svoje donje lage. Kakva donja laga? Pa da. I gornja i donja i srednja. Ne. I ulaz i izlaz i prolaz i sve. A
A jesi ti gluva večeras? Šta ne, nisam ja gluva. Ja sam neko ko svima gleda kroz prste, samo ako nešto osjeti, makar i kroz najstrašniji falš ako ima nešto. Devojka... Dobro. Tvoje dobro, pravo, to je mišljenje, tvoje naravno. Produkcija. Kristina, dobroveče i s naše strane. Čulo si i lepoga i ružnoga. Nije to dovoljno dobro, obzirom da je nama ostao još samo jedan glas. Smatramo da nije baš prilika da ga sad upotrebimo, pa s toga moram nažalost da ti kažem da nisi prošla i verujem i želim da se ne ljutiš, nego da nam dogodine ponovo dođeš i da uzmeš u obzir sve ovo što su ti ljudi iz stručnog žirija kazali. Iako ja kao direktor kažem da ti jedina večera sličiš na pevačicu, zaista. Hvala puno. Kristina, hvala najljepše i svakako više sreće idući put. Sve najbolje.